Pozdrav svima, ja sam Cale, dolazim iz Srbije. Dolazim po preporuci od svojih prijatelja, youtuberi su iz Srbije u pitanju, koji su isto bili u ovoj klinici. Klinika se zove Serkan Aygin. Tako da dolazim baš po preporuci I zaista samo reči hvale imam da kažem za ovu kliniku jer kako sam došao, jako su me prijatno I ljubazno dočekali I apsolutno nemam ni jednu zamerku od ljudi sa kojima sam se čuo pre nego što ću doći iz Srbije za Istanbul, tako da apsolutno sve preporuke za ovu kliniku. Ja sam se odlučio za transplantaciju zato što prvenstveno snimam klipove kakve snimam I zbog stresa I zbog svega kako radim, kosa mi je opala I jako sam imao problem sa tim. Međutim, baš sam dugo tražio kliniku u koju mogu da imam maksimalno poverenje I stvarno sam se za ovu kliniku baš odlučio jer kao što sam već I rekao imam jake preporuke, a ja apsolutno slušam svoje kolege. Istanbul kao Istanbul, ovdje sam prvi put I jako sam oduševljen prvo sa narodom, jako je čist narod, jako je prijatan narod, jako poštuju žene, što je meni jako bitno I jako vole životinje. Tako da, apsolutno, samo reči hvale I ukoliko vas zanima još neka estetska operacija, da nije transplantacija kose, apsolutno ova klinika sve to ima, šta god da vas zanima, sve imaju I apsolutno sve preporuke, jer ako vam ja preporučim, znači da je dobro. Pozdrav svima. Što se tiče operacije, operacija je savršeno prošla. Trajala je oko 7 sati. Nije ništa toliko bolelo jer dobijete anesteziju lokalnu. Tako da apsolutno ne osjetite ništa I nema potrebe da se plašite da li ćete ostati sami, jer osoba koja govori vaš jezik uvijek će biti tu da vas provjerava. Mene je uvijek provjeravao Metin, upoznali ste ga. Tako da ja sam zaista I više nego zadovoljan. Danas sam došao da skidam zavoje I jako sam bio skeptičan kako će to da izgleda, kako će to da bude, da li će da me boli. Stvarno me apsolutno ništa nije bolelo. Jedini problem koji imate je to što imate drugačiji jastuk I drugačiji položaj za spavanje. Morate da spavate na leđima I to je jedini problem koji imate. Tako da apsolutno sve vas upućuju, daju vam lekove, apsolutno sve što vam je potrebno, sve vam objasne. Tako da ja sam I više nego zadovoljan, a vidjet ćete moj ishod za do mjesec, do godinu dana. I veliko hvala doktoru Serkan Ajginu na stručnosti, na profesionalnosti I veliko hvala Metinu koji je apsolutno me upućivao u sve I sve sam razumeo zahvaljujući njemu.